Nastavljamo dalje sa našim jutarnjim programom. Sa mnom u studiju je Sanja Dejanović. Sanja, dobro jutro. Dobro jutro. Sanja nam dolazi iz Akt fondacije. Najavljujemo humanitarni koncert koji se održava večeras, ali Sanja će nam reći detaljnije sve o tom koncertu. Kada se održava, koga organizuje, za koga prikupljamo prihod? Koncert se održava u Dečijem kulturnom centru Beograd u okviru Festića, koji je inače 19. po redu, znači 19 godina se održava Festić, koji je onako vrlo značajan za dečiju kulturu i obrazovanje. I poslednja, bukvalno sa Festić će se zatvoriti večeras sa početkom u 19 časova humanitarnim koncertom, koji je određen kao veče indijske kulture i muzike. Tako da imat ćemo goste na festiću, to će biti dečiji hor osnovne škole Dositej Obradović. I računamo da će biti zaista onako jedno prijatno, lepo veče, malo tonova iz daleke nam Indije, nešto onako malo drugačije. Cena karte je 300 dinara, onako simbolično. Naravno, bit će tamo naši volonteri koji gde i kutija za donacije je obeležena, pa ko bude bio u mogućnosti i u želji, može i više da donira. Donacije idu, skupljamo znači, donacije za tri, da kažemo, akcije. Prva na spisku nam je prihvatilište za nezbrinutu decu i starije. U pitanju su ženske korisnice. Sve su ostavljene kao nepoželjna deca. Ima ih 90-ak, odnosno 88, kako su nam rekli. Od toga 44 nepokretne. I one se nalaze pri manastiru Svete Petke Izvorske kod Paraćina, gde, pardon, celih 10 monahinja, ono, samo 10 monahinja brine o njima. To je jedna akcija, drugo je za pelene za nezbrinutu decu dom Kolevka u Subotici i treće, gde će otići deo novca, su novogodišnji paketići. Tako da, pozivamo sve ljude koji su sutra večer, to je večeras, pardon, slobodni, da nam se pridruže, da popunimo salu, da malo uživamo, ali zapravo sa tim uživanjem učinimo jedno dobro delo. Mislim, što ja kažem, najbolje bi bilo kada ne bi morali da činimo ta dobra dela, da je svima potaman, ali kad već nije, hajde onda da damo nešto od sebe zarad druge. Da dođemo u što većem broju i da zaista pomognemo nekome koja je ta pomoć najpotrebnije. Sanja, Akt fondacija, šta još ima u planu u sledećem periodu, narednom? Akt fondacija, pre svega bih rekla da je aktivna od 2013. godine na teritoriji Srbije. I ovom prilikom pozivam sve volontere, sve ljude koji imaju svoje vreme da daju talente, sposobnosti prosto da nas kontaktiraju, da vide, da učestvuju, jer nam zaista treba da što više ljudi se udruži, više ćemo moći postići. Možete pisati na actfondacija@gmail.com ili potražiti na Facebook stranici Akt Srbija. Uvek ima nekih akcija, nekad je poseta možda jednoj porodici, nekad je grupno. Leto smo, na primjer, išli iz Beograda za Kraljevo, gde smo odneli donaciju za 15 porodica. Kontaktiramo centar za socijalni rad uvek, pa dobijemo informacije. Informacije kome je potrebno. Da, da, da. Ili se zovu prihvatilišta, ili se neko javi pa traži. Znači, ima nas ono, radimo, uvek ima nešto novo, ali evo sad do kraja godine su ovo neke tri akcije. Juče smo, na primjer, bili u prihvatilištu stara i odrasla lica, tad se, ne znam, rade vežbe disanja, imamo akcije tih osnaživanja, joga smeha, znači emocionalna inteligencija. Zavisi ko je od volontera je zašta, ali generalno je u pitanju hranjenje, osnaživanje, podrška, nekad i šalteri, da se pokrije onako svi nivoji. Svaka vam čast. Sanja, evo, ako možemo i da čujemo vašu priču, kad ste se vi priključili Akt fondaciji, postoji neki razlog, nešto što je izazvalo to vama da se priključite? Hvala na pitanju. Priključila sam se prošle godine. U principu, otkad znam za sebe, nešto bi dala onako što bi se reklo usput,
ali je to nešto malo i iz mlađih dana sam uvijek imala želju da možda sutra pokrenem neki humanitarni rad. Ali onda kad sam saznala za ovu fondaciju, kao nema potrebe da postoji nešto sa mojim imenom i prezimenom, kad već postoji nešto ovako čisto. Akt fondacije je započela na nivou sveta 2013. Čovek koji je izgubio svoje dete u saobraćajnoj nesreći i otvorio Amu Care. I rodom iz Indije. I onda se nastavilo, znači od te 2003. na nivou sveta imaju u Africi, ima u Kanadi, Americi, Hrvatskoj, još nekim zemljama, Akt Global postoji. I s obzirom da svi volonteri zaista rade od sebe, od srca, daju svoje vreme, talente, niko tu nema zaradu, znači sve apsolutno, Akt fondacija živi samo zato što žive volonteri. I onda mi je to bilo sasvim dovoljno da se priključim, da učinim koliko mogu, da uvek gledamo šta možemo za sebe, ali kad gledamo i šta možemo za druge, onda to onako bude drugačije. Ima neki bolji smisao. Ono što sam ja, Sanja, primetila iz tvoje priče je što je jako lepo, što vi nekako zaista učestvujete u tome. Nije više samo ni do novca. Nije, dakle, postoji određen račun gde mi uplaćujemo novac i taj novac se šalje, nego ste vi tu za te ljude. Vi konstantno idete, koliko sam ja razumela iz vaše priče, što je zaista važno i lepo. Lepo si razumela, sad sam se naježila. Da, idemo. Naprimer, sad kad sam bili u prihvatilištu za stare i odrasle lica, učestvujemo sa njima, znači ako radimo vežbe, motivišemo njih da se pokrenu, da dišu, kad dobijemo feedback, kad nam se zahvale, onda idemo opet. Sad smo radili, na primjer, i masaža je bila deo, ono, kao malo da ih... Tako da zaista... Za njih je to možda i vrednije nego da ste im nešto odneli, poklonili ili... Jednom prilikom, pošto ja se malo bavim i jogom smeha, onako, privatno, jednom prilikom je jedna volonter, korisnica prišla i rekla, kaže, ovo nam je važnije od slatkiša, a informisano sam da, na primjer, slatkiši su im sve na svetu. Konkretno pričam za to prihvatilište. I kao, dođite nam opet. Tako da se trudimo da idemo, ne možemo svuda stići i zato nam i treba što više volontera da bi što više mogli učiniti na nivou Srbije, ne samo na nivou Beograda ili jedno, dva, tri grada. Čim je volonter u Novom Sadu, u Vršcu, širi se mreža. Ja se nadam da će se proširiti, ne mi ja, nego svi u Akt fondaciji obradujemo se kad neko priđe i kaže, možemo mi, kao da, može. Svi su dobrodošli. Da, učestvuje se, kažem, ne možemo svuda stići, ali tu da stignemo se potrudimo. A Sanja, da li, za sam kraj da vas pitam, da li uspete da postižete, prosto imate pretpostavljam da imate posao, onda imate ove aktivnosti pri Akt fondaciji, koliko je moguće uskladiti svoje obaveze? Pa kad želiš, moguće. Uvek se nađe vreme. Sad, kažem, neko ima možda više vremena, pa će više i da učestvuje, neko manje, ali se to ne meri, jer svako zaista čisti volonterski doprinos. Znači, koliko možeš, toliko daj, jer najmanji doprinos, znači da neko samo prosledi informaciju, znači, neko će poslati mail, neko će pozvati telefon, znači, ne moraju svi nužno da... Urade isto, da. Znači, ko ima više vremena, više se angažuje, ko ima manje, učestvuje u jednoj akciji, ne učestvuje u drugoj, ali... Ono. Bitno je i minimum... Ako želiš, nađeš vreme, ako ne, nađeš izgovor, stara parola, tako da... Izuzetno tačno. Sanja, još jednom da, ako možemo da pomenemo večeras... Ukoliko sati, gde je humanitarni koncert, da pozovemo još jednom sve gledalce. Može večeras sa početkom u 19.00, Dečiji kulturni centar Beograd, Takovska 8, u okviru festića, poslednja predstava, humanitarni koncert, veče indijske kulture i muzike. Dođite sa dečicom, jer imamo nastupa nam i Dečiji hor, osnovne škole Dositej Obradović. Simbolične su zaista ulaznice. Da, cena je simbolična 300 dinara. Kažem opet, ko može da donese više. I da, ono što mogu ljudi da donesu ako žele, dobro očuvanu, na primjer, posteljinu ili garderobu isključivo na navlačenje, znači bez dugmića, sportska oprema, za to prihvatilište kod Svete Petke Izvorske gde idemo. Hvala vam veliko na ovom gostovanju. Hvala vama puno. Poštovani gledalci, naravno, ostanite uz Happy televiziju. Mi nastavljamo dalje sa jutarnjim programom.